Jedan deka je vozio kola velikom brzinom jer mu je jedini unuk bio bolestan i neprestano plakao. Pred sam most kola su odjednom stala, bez ikakvog razloga. Deka uplašeno uzviknu. Bože, kako je ovo moguće? Moj unuk ovdje pati i plače. Ali kad je podigao pogled, video je da je most ispred bio srušen. U strahu se okrenuo ka unuku, a dete se smejalo bez jednog znaka bolesti. Deka sav u čudu reče: Gospode, hvala ti što si nas spasao. Možda si i ti danas već doživeo Božje spasenje, a da nisi ni primetio. Psalam kaže: Jer anđelima svojim zapovjediše za tebe, da te čuvaju na svim putevima tvojim. Psalam 91:11, Danicić Karadžić. Uvek predaj svoj život u Božje ruke. On u svakom trenutku zna šta je najbolje za tebe. Ako veruješ da te Bog čuva, odgovori da.